naopaka bajka. Toliko je naopaka da ni sam pisac nije znao šta će sa njom. Toliko mu se iznaopačila da ga je u jednom trenutku ogrnula na opačke i pustila ga da visi sa plafona. Međutim, sreća pa je pisac bio jak čovek, pa joj možemo da ostavimo da visi i onako nam više nije potrebno, jel tako? Da. Pa, to znači da je bajka sada naša i da mi sa njom možemo da radimo šta god poželimo, tako? Da. I možemo čak i da je dovedemo u red. Ne. Pa, od nekuda, onako, pre nekoliko dana, ne znamo ni mi kako, izgubi osmeh. I zamislite čuda, ona, naša divna i premudra princeza Klara, vratila moj osmeh na lice. Ala ova smara! I volje za životom. Da, da, vratila bi mu ja šipak, ono nisu platili. I sada može ponovno da uveseljava decu, a sve zahvaljujući našoj predivnoj, mudroj princezi. Da, da, kakav patetikus ovaj probisvetikus, nego da ne otežemo, ne otežemo više. Želim da odeš do lice štice i da je dovedeš. Potrebno mi je hitno, a to je, razume se, jako bitno. Dakle, tri, četiri, sad, sad, sad. Neće, sve sam ja gdje imali čice, he? Ma, eto drugunjica, šta malo se? Ona je, brate mili, ogromna. Priča se da jede sve pred sobom. I živo i neživo. Zato ću ja polako da se sklonim, a onda ja vidi šta će sa pažom. Pa, ako reši da ga pojede za užinu, pa, šta će mu ja? Ja, ovde, dobro je. Ovo su samo dva pitanja. Ja sam paš sina i tražim dicu šticu, to jest vas ako se ne bavim. Pa, pa, da. To sam ja. Ko sam i čarapama. Si. Ha, šta nisam? Debela? Pa naravno, dijeta, pilates, aerobik, plivanje, trčanje, i opet dijeta, i evo me. Više nisam, pa bica štica, sad sam štica vica.